Jao, da moj vojnik doručkuje. Majka spremila palačinke i sve, i prženice. Moj sin Dragan da se naje, da majka malo porani, da mi se popravi. Nje. Tako. Znači, Zlatana, ja sam odmah kod sina Dragana, da mu podložim gube. Pa ti bre laiški neka utvara. Ne možeš da pustiš dete da se naspava. 6 put otvaraš vrata vamo tamo. Kad imaš neke pnjidavce u dupetu, samo vratraš. Jasno si. Zlatana, jedva čeka. Da ga pitam. Šta radi Bogatoza? Pomijekni ti moraš ti vratove sa stavom. Sve da mi smrdaš stolnjak. Ko te to učio? Jebe mu i oca i majku i... Bože nas sačuvaju. Gdje ćeš? Gdje si došao? Pa ne idem nigde, Zlatana. Viš da sedim ovde. Teo sam ženu da uzmem na kiku. Mrčim svec. Nisam ništa metro ustao jutros. A znaš da volim kiki. Šta si uvalio ti neka podupi? Pa ja u moje kuće mogu da jem kad hoću i šta mi se je. Zlatana, ajde priznaj, jel ti ovo palo na beton? Jel si ga ispustila? Pa šta ako sam ga ispustila? Dobro jutro. Sine, pa je to majke lijepi sin? Pa si ga spavao u svojem krevetu, što majka metala na ovu posteljinu, što majka namirisala po sinke. Ja mu stao tatin moj miris. Vidi ga! Glavo da. A šta me pitaš? Ajde, beži tamo. To su sad moderne pekare. Tamo ne treba mnogo da se zapini. Ne treba... Uopšte se zapini. Tamo je sve automatizovano. Uđe džak. Puranimo. Izlaze. Cijanin. Gotovi, pečeno, sve na struje. Struje! Čuj, sine, Dragane. Mlašine, da mi kupiš šećer u prahu da napravim kog za sina Dragana. A, si bolest.